Kad već govorimo, ja uvijek iskoristim priliku. Branislav Kostić mi je pomenuo Rosomač i Papešica, šta se događa? Radovi na putu za selo Rosomač u veliko teku. Radi se preduzeće za puteve, odnosno Trejs izvodi radove. Radi se od jutra do večeri. Radovi idu odličnom dinamikom. Nadam se da ćemo i to pre roka završiti, da ne ponavljam. A rok bi otprilike trebalo da bude? U narednih 10 dana ja očekujem završetak, mada je rok za izvođenje po ugovoru daleko duže. Koliko ste tu izvojili para? Rosomač je nekih 15-16 miliona. Vi znate da ja volim da pričam o ciframa tek nakon ispostavljanja okončane situacije. Svaka investicija... Okvir. Naravno, 15 miliona je okvir. Svaka investicija nosi, naravno, i nepredviđene viškove, manjkove. Računi se svode na kraju, ali nama ni zakon o javnim nabavkama niti planirana sredstva ne daju da možemo da osciliramo gore ili dole pun. Pakleštica je završena. Sve je završeno. Naravno, 3 kilometra i bankine su završene. Tako. Znači, stavljena tačka. Tako je. Sad sam bio u Kajduk Veljka, tamo se radi u veliko. Kajduk Veljka se radi u veliko. Vi znate da je... Žuri se zbog vašeg. Naravno, i zbog Vašara, tamo je usko grlo i kada nisu izvođeni radovi, vi to odlično znate, dinamika se naravno prati. Ozbiljna je ulica Hajduk Veljke i veliki zahvat i za projektante, pa naravno i za izvođače. Ulica Danila Kiša i sad sam prošao drugim ringom, naravno, samo kratko podsjetim. Naravno, Danila Kiša se radi, leva strana, rekao sam i prošli put da su u pitanju dve javne nabavke, leva i desna strana, izvođač je isti za levu i za desnu stranu, čekamo taj rok za potpisivanje ugovora, vrlo brzo kreću radovi i na drugoj strani u Danila Kiša. Drugi ring i tu se radi u velikom. Drugi ring očekujem da možda i do kraja nedelja ta paza koja ide do kružnog toka na srpskih Vladara biće završena, verujem, do kraja nedelje. Prošlo ste mi izbjegli odgovor, razumeo sam, ali ću vam prenesem. Sreću me ljudi koji žive u ulici Save Kovačevića, ima oni koji su ljuti što se ovo dogodilo, ovi protesti i tako dalje. I čuo sam nezvaničnu informaciju da će biti dogovor. Ovo da im kažem. Verujem, ja sam zadovoljan. Verujem da će i oni imati ulicu onako kakva i treba da bude.